pozdrav svima. Kao što ste u ostalom i čuli, Kristijan Belić proglašen je za igrača 6. kola Mozarbet Super Lige Srbije. Ništa neočekivano kada govorimo o Kristijanu Beliću, ali ipak moram te pitati koliko ti to znači. Konkurencija nije mala. Pa ovo, mislim, to je nešto što svaki igrač voli. Hvala Bogu, ja sam imao, dobio sam tu nagradu ovaj put, ali svakako fudbal je timska igra, tako da teško je uvijek izabrati nekog individualno. Ali ono što je sigurno jeste da si nekako i među liderima na terenu, obično postoji ona stara floskula, ostavljaš srce na terenu i boriš se za svoj tim. Pa, mislim, svakako, to je moj stil igre, ja tako igram, tako volim da igram, pogotovo kada igram za Partizan. I svaku utakmicu ću tako igrati. Gordon Petrić, kada je bio šef stručnog štaba, kada su ga pitali da li razgovara sa Kristijanom Belićem zbog tih svih silnih kartona, rekao jednom prilikom, jeste kada bi Kristijan Belić promenio svoj stil igre, to više nije bio taj igrač. Mislim da si u svakom slučaju od svakog šefa stručnog štaba, tad od Petrića i sad od Igora Dulja, uvek dobijao izuzetnu podršku. Pa jeste, ja tu imam priliku, imao sam priliku i da radim sa Gordanom. Sada i sa Duljem, ali stvarno dva trenera koji su možda drugačiji po temperamentu, da, ali sigurno imaju fudbalski kvalitet, možda na drugačiji način, ali ne bi napravili to što su napravili da ga nemaju. Da. Baš budući da si proglašen za igrača kola, mi smo pružili tu mogućnost svima koji prate naš Instagram profil da ti postavljaju pitanja. Pre nego što počnemo, pošto će ovde biti neke prijatne pitanje, moram samo da te postavim pitanje kako se snalaziš u ulozi oca. Ne znam koliko naši gledaoci, navijači znaju, od prilike pre neke 2-3 nedelje si postao tata, došla je na svet ćerkica, ali jest, tako? Jeste. Hvala Bogu, to je nešto najljepše što mislim da svakom čovjeku može se desiti. Mislim da je to najbitnija uloga, pogotovo nama ljudima, tako da, eto... Kako se snalaziš? Super, tako da, malo je sve to meni novo, ali kao što i moje ženi, ali ona je bolja nego ja, sigurno. Jel beba plače noću ili... Ne, dobro je, spava noću, tako da... Za sad, da. Ništa, hajde onda da pređemo na pitanja koje su postavljali, naravno, naši navijači na našem Instagram profilu. Ja ću prosto neke preskočiti. Kaže ovako, crno-bele novosti, da li ti je možda krivo zbog toga što za sada nisi bio član jednog belgijskog tima, premda posjeduješ njihovo državljanstvo? I kako bi jednom reči opisao svoj boravak u Partizanu? Bio sam jako blizu da budem član trenutno. 6-7 godina, ali sam u tom periodu šao u Englesku, West Ham, onda nisam posle nimao prilike da idem. Međutim, mislim, meni tamo žive majka i brat, tako da... Ali za sad mi je prelepo. Simke je pitao, već smo odgovorili, konačno, kaže, konačno si zaslužio da budeš proglašen za igrača jednog od kola, kako se osjećaš tim povodom, već je rekao. I Avramović pita, hoćemo li osvojiti titul ove sezone, Partizan za sada zaista dobro igra, prvi smo. Da, pa mislim da je to cilj Partizanu svake godine, tako da bolje smo mnogo krenuli nego prošle sezone, tako da dokle god imamo šansu i dokle god smo tu, borit ćemo se da osvojim. Đorđe Vučić, kakve uspomene nosiš iz Toronta i iz srpskih belih orlova? Pa ja sam jako mlad bio tada, imao sam možda 6-7 godina, ali tamo sam počeo da igram fudbal, tako da to je nešto što ću uvek pamtiti, moj fudbalski početak. E sad, jedan sjajan komentar, neaktivan, kaže, ti si u fudbalu trenutno isto što je Aleks Avramović u košarci. Neverovatna energija i borbenost, vođe bez trake. Ginete za grb Partizana. Da li očekuješ uskoro poziv i reprezentaciju i nadaš li se dobrim partijama? Ali pre nego što odgovoriš, pretpostavljam da si kao i svi pratio i utakmice i doček koji je bio fantastičan. Jesam. Pa mislim, nekako ja sam još daleko od toga, ipak oni su vice šampioni sveta, tako da mnogo on ispred mene. Ali svakako da imamo možda nešto slično u igri,
A koje je bilo drugo pitanje? Drugo pitanje je da li očekuješ poziv za reprezentaciju? Pa ima, daleko je što ima ovaj stvarno sjajnih igrača koji igraju i u evropskim klubovima i sve, tako da da sad nije u prilike. Da. Mnogi zaista vole tvoju borbenost i čak smatraju nekad da bi ti u jednom trenutku trebao i da preuzmeš traku. Ja znam da ste vi timski igrači, da je vama bitno da se pobedi na kraju i uzme tri gola, tako da je jedno od pitanja bilo kada preuzimaš kapitensku traku. Drugi kaže, ratnik pravi, kakav je osjećaj kad navijači skandiraju tvoje ime? Viktor Nenadović. Pa najljepši. Mislim, najljepši. Nekako to je ono za šta sam počeo da igram puno. Tako da, ja sam rekao isto, samo kažem svoj braći i svom ocu, kako sam to doživio, rekao, sad mogu da ne igram puno. To ti je kao ono da doživio, da se nađe slika u krštenicu. Da. Koja ti je omiljena Partizanova pesma? Pa himna, nekako, čuješ je svaki put kad izađeš na teren i mislim ima stvarno mnogo lepih pesama, ali himna. Gianfranco Zola, šali se benzinac ili dizel? Pa benzinac. Omiljeni protivnik? Pa, mislim... Znači, kad se pobedi u derbiju. Da, pa dobro, naravno, ali opet derbi. Ko ti je omiljeni saigrač? Pa ne, ja sad nešto, stvarno sam super sa svima, ali Terza je tu neko s kojim sam se znao ranije iz reprezentacije i sve, tako da ako treba da bude neko, kao da izdvojim negdje. Kaže, zbog čega ne igraš stopera kad si bolji u defanzivi? Uf, pa, zato što igram u sredini. Da zamenimo nekad. Da, pa mi imamo stvarno sjajni igrači tu. A koga bi volao da vratiš od starih igrača? I Sašu Ilića i Sven. Da, Sven, da, ali ne znam sad nekog koga ja onako sam volio kao mali. Dijera mi je u postupu. To mi je bio nekako omiljen igrač kad sam bio mali. Verovatno ti je bila i omiljena pesma ona. Da. Ko ti je bio idol? Evo sad sam si rekao, koliko dugo bi ostao u Partizanu? Koliko god mogu. Da je takvih 11, Partizan bi osvojio Ligu šampiona. Beliću, ko ti je idol iz Partizana, to si već rekao. Najbolji igrač koji ima nevjerovatan mentalitet, svaka čast za ovog momka. Da li bi volao da poneseš jednog dana kapitensku traku? Pa to bi svaki igrač volao, ovo tu u Partizanu, ali opet, ja sam tu te gojima dana, tako da nije ni korektno s moje strane da je tako niti razmišljen, niti očekujem, ali imamo sa onoj super i naši kapitene svijetu, tako da koji je tu dete Partizana, tako da je još mnogo raj da bi bio tu. Evo na današnji dan, dakle, igra se utakmica sa ekipom Radnika i Surdulice, ti ćeš pre same utakmice dobiti i tu plaketu Mozart Beta Superligi Srbije za igrača 6. kola. Za neki desetak dana je večiti derbi, međutim, utakmica po utakmicu nekako. Pa dobro, da, pogotovo sad kad imamo Evropu, fokus nam je sad na ligu, da tu ostvarimo bolji rezultat, ali baš to što si rekao, utakmica po utakmicu, imamo dve utakmice koje su isto bitne kao što je derbi, koje isto nose tri boda kao što nose derbi, tako da moramo da uđemo na isti način kao što ćemo, nadam se, derbi. Ićemo ko će biti igrač 7. kola, međutim, hajde, mi smo ovu rubriku imali i ranije, pa koga bi ti preporučio da odgovara sledeće na pitanja sa društvenih mreža? Od naših igrača? Naših. Normalno. Pa ne znam, ali... Znam da ne volite da odgledajte intervju, da postavite u emisijama, da odgovarate na pitanja, ali ajde, malo da zakuvamo čorbu. Pa ne bude taki. Ne.